Aleksandar Tešić, Kosingas, Bezdanj. Epizoda 18. Mi Čopor. Utorak, 8. septembar leta gospodnjeg 6897. 11 dana smo se probijali kroz gustu, vlažnu i polumračnu šumetinu. 11 dana smo se verali po brdima i planinama, pregazili bezbroj potoka i reka, tabanali po sasvim nepoznatim stazama i noćili po jarugama, skriveni od svakojakih radoznalih pogleda. Čak i ja, koji sam navikao na planinu, pa mi je već počinjao da smeta ovaj polumrak i zaželeh se otvorenih livada i sunca na svojoj koži. Nije kao u pećini, ali već posle 10 dana poče da mi se javlja nekakvo slično osjećanje. Marko je već bio vidno uznemiren i nestrpljiv da se izađe iz te nepregledne šume. Oprezom izbego smo više susreta s psoglavima. Nažalost, dok naše hitnje ne mogasmo da ispitamo bolje, ali ti psoglavi se ne činiše kao da nas traže, već kao da su žurili nekim svojim poslom. Dovoljno da posumnjam da ima veze s njihovim pripremama za invaziju, ali ne mogasmo da skrećemo s puta, nego ih propustismo da odu. Što smo se više bližili velikom kršu, često smo morali da im se sklanjamo. Na kraju dođe smo do zaključka da ih je već nekoliko stotina samo u ovim krajevima, ali odakle će izaći u ogromnom broju, to je još bila nedokučiva tajna. Tako je bilo sve do tog 11. dana našeg putovanja, kad smo s vrha jedne planine u daljini ugledali masivni velik krš koji se beleo na jarkom jutarnjem suncu. Spuštao se u pravcu sever-jug dokle god je pogled dopirao, a vrhovima je parao oblake. Bio je kao jedan nesavladivi bedem koji odvaja dva sveta, jer poznato je da je on neprohodan, sem na mestu vrata kroz koja ide kolski put. Pričalo se o vilinskim stazama koje vode preko, ali nikad ni jednu nisam pronašao. Zato se češće pričalo o podzemnim prolazima i beskrajnoj mreži laguma koji zajedno činiše čvorište uomulja. Njima su tumorale svakakve mrakobesi od kojih se krv ledi, a negde tu gospodar Hromi Daba smerao je da se probije na površinu i povede svoje horde u krvariju. Mogao sam da osjetim kako celo uomulje bruji od napetosti i priprema za taj dan. Stare ruševine behu na crnom kamenu iznad reke Oman, koja je izvirala u podnožju istoimenog brda. Poslednji put sam tuda prolazio pre 10 godina, pa i ne čude što su se umeđu vremenu tu naselili divljani. Na nepuna 2 dana hoda odatle nalazile su se strateški važna vrata. Mečkar je, nema sumnje, izabrao dobro mesto za svoje boravište. Nigde u okolini nije bilo naselja. Najbliže je bilo selo Prerast, udaljeno skoro 5 dana hoda na sever. Istočni deo uomulja prema velikom kršu bio je mnogo slabije naseljen od zapadnog i južnog dela. Prema severu i dalje na istok, s druge strane krša, ljudi beše još manje. I sve je bilo prekriveno gustim šumama. Zato je osunčani krš izgledao kao greben koji viri iz nepreglednog zelenog valovitog mora. Negde na pola puta bio je crni kamen. Pretpostavljam da su te ruševine na vrhu. A ima li pristupa do njih? Put vodi do nekadašnje kapije, ali to je jedini prilaz i lako je branjiv, pa ne možemo tuda. Postoji drugi ulaz. Jeli? A kako ti znaš? Znam, jer sam jednom prilikom tuda prošao. Među onim stenama tamo i na brdu Korkan, na pola puta do crnog kamena. Tamo se nalazi ulaz u lagume koji vode sve do stare tvrđave. Nekad su se koristili za slučaj bekstva ili za doturanje pomoći u slučaju opsade. A čije je to utvrđenje? Bilo je bugarsko.
E, Dušan Silni ih je proterao, pa je granica pomerena na Veliki Krš. misliš da je tuda bezbednije ući? Da. Primetio si da divljani nisu koristili čvorište, iako su mogli. Po svemu sudeći, nisu koristili lagume. Nije im u prirodi kao jednookim gorostasima. S malo sreće, možda i ne znaju da se u podrumu krije ulaz u podzemne hodnike. Izgleda da ih ni pribiglavi ne koriste. Plaše se mrakača. Ako ne budemo stajali, možemo stići do Korkana pre mraka. Bolje da pružimo korak. Idemo mi tako puđagom, a Marko se učutao. A nekad ne treba siliti čoveka da priča ako mu nije do toga, pa ga pusti samog s njegovim mislima. Prođe podosta vremena, pa pomisli da opet razmišlja o ženi mu Jelici i Mateji, ali vidim da se ponekad mršti, pa diže obrve kao da se čudi. Nešto ga tišti. Jeli, Kraljeviću, mučili te ono s pribiglavima možda? Ma ne. Dobili su zasluženo. Nego razmišljam o Hromom Dabi. Otkud tolika mržnja u njemu? Znam, pričao si mi kako je to počelo, ali ipak... Sećaš se da sam ti pričao kako ga je zmajeviti Todor napao? On beše troglavi bog i činiše ga Svarog, Perun i Dajbog. Da ne bi skončao. Dajbog odseče sve 3 glave i od njih nastaše ova trojica, koji nastaviše da žive odvojeno. Svarog osta bog neba, Perun zemlje, a Dajbog podzemnog sveta. Dajbog je Hromi Daba. Tako je. Bar je bio dok mu se narod još klanjao. Znaš kako naš narod uvek često kaže daj Bože. To potiče iz njegovog vremena. Nije nastalo s dolaskom hrišćanstva. Crkva je to preuzela, pa je narod zaboravio. Zato kad sledeći put kažeš daj Bože, to je kao da prizivaš daj Boga, Hromog Dabu. Ma ne mislim ja na njega kad to kažem. Mislim na našeg Boga popa. Znam. Ali otud ta uzrečica. Sad vidiš koliko je Dajbogu oduzeto da bi nestao u zaborav. Jer ga crkva proglasi đavolom. Opstala je samo mržnja Hromog Dabe. Sad je željan osvete i krvi svog naroda kojemu se nekad klanjaše. A Svarog i Perun? Oni se pokloniše novom bogu i crkva ih zameni Svaružićem i Svetim Ilijom. Sećam se kako si ubeđivao onog krčmara Janka da petla žrtvuje Svetom Iliji, a govedo Perunu. Što mu ovo ne reče? Ja sam Kosingas i vitez reda zmaja, ali sam i sveštenik naše crkve. Kao sveštenik uvek kazujem da je samo jedan bog, drugi su prošlost. U to narod treba ubediti, jer moramo iskoreniti one kao što su pribiglavi i druge koji šire mržnju. Bilo je u nas naopakih bogova željni krvi i patnji. Ono što valja zadržavamo, ono što ne valja sasečemo. I ja kao budući Kosingas moram tako raditi. Da, sve za spas duše našeg naroda. Ne može naša crkva seći glave kao što radi papska. Ne prijeliči to hrišćanskom svetom učenju. To je posao Kosingasa. Marko zinu da još nešto kaže, ali lice mu se ozari kad ugleda gospora Vioilu pod krošnjom jednog jasena. Kraj nje stajaše Dometije, opasan vučinom i sa 2 kratka zaobljena mača za pojasom, koje nazivaše očnjaci. Toliko je drugačiji izgledao od onog momka koji nas je proveo kroz planinu Vukan, da ga na tren ne prepoznah. Oko glave imao kožnu traku koja mu držaše kosu, a oko vrata amajliju od vučjih zuba. Oboje nas dočekaše s osmehom. Već sam pomislio da si nas zaboravila, Vilo. Prođe više od 10 dana od našeg susreta. Kako da vas zaboravim, zmajeviti, kad samo o vama razmišljam. To se i očekuje od posestrime ratnika iz proročanstva. I kao što vidiš, Gavrilo, dovela sam vam zduhača Dometija. Ja vam donosim vesti od kneza Lazara, a Dometije vesti iz tvrđave Crni kamen. Od Lazara? Nadam se dobrim vestima. Još kako su, Kosingase. Stiže glas iz Bosne da je Tvrtkov Vlatko Vuković potukao Muratovog vojskovođu Šahipašu kod Bileće. Svaka im čast. Možda Murat sad odustane od napada na Srbiju. Ne bih rekla da će tako biti. On samo procenjuje s koje strane će napasti i sa koliko vojske. Onda će ovde proći ko bos po trnju. Čekat ćemo ga spremni. Nego, zna li Marko da nije njegovo da bije bitku s Muratom,
nego da uspostavi znamenje što pre. I šta treba da učini da bi prošao pored zmaja u bezdanu? Sve on to zna, mila gospo. Ali ne bi da mu neka zmija pljune u usta. Ne pristaješ da ti zmijski car podari nemušti jezik? A kako misliš proći pored koščaja besmrtnjaka? Ma nisam rekao da neću, nego ne znamo gde da tražimo tu zmiju prokleta bila. Ako uspemo da je pronađemo, pustit ću je da me pljune. A svašta sam doživao, mogu i to. A neće te ona pljunuti, Marko, nego će ti pljunuti u usta. Šta god, ako je nađe. Svi ćemo vam pomoći u tome bez brige. Nego da vam ispričam šta sam video u tvrđavi Crni kamen. Bio si tamo. Mi smo rođenjem obdareni veštinom nevidljivog kretanja. Pa nesmetano možemo prolaziti pored neprijatelja. Važno je samo kretati se duž senki i dalje od sunca. I da se kao takvi borite. Ne. Tada prestajemo da budemo nevidljivi, ali dovoljno je da istražimo bivak neprijatelja. I šta si tamo otkrio? Ništa dobro. Ardagosti i pribiglavi dižu podgrađe oko Crnog kamena. Ima ih nekoliko stotina, sve sa porodicama. Znači, poklonici Radogosta su se priključili pribiglavima. Ne čudi. Slični su. A divljani? Oni su zadržali utvrđenje. Ne možemo da udarimo na njih. Ima nas 52. Svi zduhači i vas dvojice. Misliš da nas je malo? Samo zbog divljana. Oni su vredni protivnici. Bio sam razočaran. Plan je bio da ih napadnemo, preotmemo drvo sveta i da ubijemo mrakobesnog mečkara. U to zduhač dodade. U ostalom, Stoguba nije u tvrđavi. Nije. Nema ga nigde. Čak ni vođa pribiglavih Lovene ne zna gde je. Pa brine za svoju ćerku koju ovaj drži kao taoca. Ipak sam bio u pravu. Pribiglavi su prinuđeni da sklope savez. Doduše, po onome što smo videli pre neki dan, to im ne pada teško. Čuli smo šta se desilo. A išli smo dok je krv još bila sveža. A jesi li bar video drvo sveta? Da im ga preotmemo. Nema ni njega. Izgleda da ga je Stoguba odneo. Hromom dabi na noge sigurno. Znači, nema razloga da sad napadamo Crni kamen. Uostalom, bolje da im se još neki izdajnici priključe, pa da ih u jednom napadu sve posečemo. A bit će ih mnogo više. Tim bolje bit će i nas. Kad se bude okupio red zmaja, osjetit će ti pasi vernici gnev zmajevitih. Možemo sad da produžimo za prerast. Ne još. U tamnici Crnog kamena zatočeni su svakojaki zarobi dovedeni s raznih strana. Ima čak i Bugara, treba ih osloboditi. Sigurno ih čuvaju za žrtvovanje pri Pegalu i Radagostu. I da nahrane divljane. Svakako ih treba osloboditi. Zduhači će vam pomoći. Kažeš da ih drže u tamnici. Podzemni lagumi vode ispod njihovog podruma, koji je u produžetku tamnice. Možemo tu da izvesti ljude i bez okršaja s divljanima. Nema dole divljana. Suviše skučeno za njih. Čuvaju ih pribiglavi. Tim bolje. Hajdemo nas trojica. Nećemo da pravimo gužvu bez potrebe. Uz dogovor da Ravijojla ostane tu s Cokom i Šarcem pod zaštitom više desetina zduhača koji su po okolini čuvali stražu, nas trojica se opskrbismo bakljama koje je Dometije već pripremio, pa se zavukosmo u omanji procep između dve obližnje stene gde se krio ulaz u lagume. Polako se smrkavalo, pa smo se nadali da ćemo pre zore stići do podnožja Crnog kamena, u najbolje vreme da izvedemo prepad i oslobodimo jadne zarobe kojima se loše pisalo. Zato pohita smo da što pre stignemo do glavnog tunela kojim se lakše i brže hodalo, jer su ulazi u lagume obično nepristupačni i tesni kako bi bili najbolje zaštićeni. Ali jednom kad smo stigli u širi tunel, beše lakše da se krećemo. Ne zaboravili smo na opasnosti koje vrebaju po ovakvim mestima, pa smo se kretali bez priče i buke. U početku
ne primetih ništa neobično. Vazduh nam je duvao u lice, kameni pod je bio suv, nije bilo nikakvih tragova. Ali već posle prvog sata hoda, baklje nam se umiriše, jer više nije bilo vazduha koji obično šiba tunelima. Bio sam siguran kuda idemo, pa nije bilo sumnji da ćemo se izgubiti. Izduhač je znao da smo u pravom tunelu, no primeti smo da je kameni pod mokar, a ubrzo naiđe smo i na prve bare. To me zabrinu jer se toga nisam sećao, a nema smo kud nego da nastavimo dalje. Ali kad ugazi smo u vodu, to je bila druga stvar. Ovo ništa ne valja, ljudi. Ova voda je od skora. Ja sam ovuda prolazio pre 3 godine i nije je bilo. Osta na tome, ali ne i voda. Bivaše sve dublja da bismo negde pred samo odredište već bili do pojasa u njoj. A kad si dugo u vodi, počnu ruke i noge da ti trnu, a zubi da cvokoću. Čini ti se da ćeš se smrznuti jer ti je svaki korak težak kao da ti olovo visi s nogu. Ali nešto te ipak tera da ideš dalje. A to je strah. Voda u podzemlju neretko krije najgore grabljivice, pa ih se plaše ne samo ljudi, već i bauci. Sećam se sa koliko su bojazni psoglavi i todorci prolazili kraj bilo koje vode. Nije to bilo bez razloga. Dešavalo bi se da nešto izroni i ako si blizu ivice, samo te ščepa i odvuče u mračne ledene dubine. To nešto je najčešće bio kostožder. Zgroživ stvor koji je malo ličio na bukavca, bar po velikim ustima i telu, ali ovaj je umjesto nogu imao peraje, dugačak rep oštrog vrha kojim bi najčešće nabadao plen, pošto bi ga prvo ulovio nečim što je ličilo na brkove, kao u soma. Da, kostožder je imao dugačke brkove dužine svog tela, pa ih je vešto koristio i da hvata plen na suvom blizu ivice. Kad se svemu tome doda da je stvor 10 koraka dugačak, onda je sasvim jasno zašto ga se svi plaše. Nadah se da ih nema u ovoj vodi ako je odskora. Plašile su me ipak priče da su kostožderi viđani i u manjim lokvama, pa da su izgleda mogli da bauljaju po suvom i da prelaze iz jedne vode u drugu u potrazi za hranom ili bežeći od drugih većih grabljivica. Ipak ne smedoh svoju brigu da podelim s drugima. Mada je Zduhač izgledao zabrinut koliko i ja, pa se možda i on setio kostoždera. Važno je bilo ne reći Marku, jer smo i onako bili blizu prolaza koji vodi uzbrdo kroz crni kamen do podruma i tamnica stare bugarske tvrđave. Ali ne lezi, vraže. Iskreno se nadam da ovde nema kostoždera. Šta? Kakav kostožder, Bog te ubio popet? Ma nema. Šta nema? Šta nema, pitam te ja. Što nas dovede ovamo bez tragati glava? Aj, oj, pa zar da nas nešto izđete u vodurini? Bolje da smo goloruki jurišali na Tidane. Jao nama, ja zima. Još kad je voda zapljeskala negde iza nas, pa se začulo jasno mlataranje po njoj kao da nešto pliva, svu trojicu nas obuze užas. Kuko nama, na grajša smo. Vodi nas brzo odavde, negde van vode. Kuda, mislim se, van vode kad su svuda oko nas samo glatki zidovi? Nigde da se uzvereš i da digneš guzicu iznad vode. Kao da bi to pomoglo od kostoždera. Počeli smo svi da psujemo našu sudbinu, da se što brže probijamo kroz vodu, ali ne može se trčati kad si do iznad pojasa u njoj, a jedva da možeš plivati. Počeo sam da sumnjam da su tuneli bili namerno poplavljeni vodom iz reke Oman koja je izvirala između brda Oman i crni kamen. Ako je tako bilo, neko je smišljeno i lukavo osigurao da mu niko ne dođe odozdo. I znao je za lagume iako ih nije koristio. Činilo se da u Stogubi imamo vrlo dostojnog protivnika. Ali, nažalost, sad nije bio on pred nama, nego nam je neka zverina bila za petama. Jedini spas nam bi da se domognemo obale odakle je tunel vodio uzbrdo.
A kako će prvi da naglabusi onaj koji je posljednji, tako se naše bežanje pretvori u trku da se stigne prvi ili bar drugi. Treći gubi glavu. Vajkada sam naučio da u nekim prilikama nema junačenja, pogotovo kad nemaš nikakve izglede da pobediš. Stvorili se mesto i vreme za bolju priliku, onda je to druga stvar. Tako se i nama posreći da svetlo baklje obasja kosinu ispred nas i izlazi iz ovog užasnuća, pa ne osvrćući se više nazad, probijasmo se kroz vodu što smo brže mogli. Ali sve to beše suviše sporo. Sreća naša što smo bili u mraku, pa nismo mogli videti trag u vodi koji je hitao prema nama. Čovjek uvek reaguje drugačije kad vidi koliko mu se kraj brzo bliži. No mi se uzverasmo u sklizavu kamenitu obalu, dahćući i proklinjući. Zduhač i ja nastavismo da bauljamo uzbrdo, da bežimo od vode, ali Marko, ne znajući kako lovi kostožder, osta na ivici obale uveren da je na bezbednom. Od uzbuđenja mi to nije palo na pamet, nego se po nekoj navici okrenuo da vidim gde je on, jer ga i onako morah stalno držati na oku. Kad ga videh kako sedi i odmara se na obali, prenerazih se. Sklanjaj se od ivice, zgrabit ću! Beži, evo ga! Srećom Marko i ne pogleda šta i gde, nego zaždi uzbrdo za nama sve četvoronoške. Ali ipak okasno. 5-6 bičeva sevnu iz vode i očas se obavi Marku oko nogu. Odmah ga cimnuše prema vodi i stadoše da ga vuku nadole. Kraljević poče da se sulja, pa mu džaba što pokušava da se uhvati za kamen, jer ovaj je gladak i klizav, a ponegde ima vodene trave. Ljudi! Spasavajte! Gotov sam! A ja vidim da je zaista gotova ako ga zverina odvuče u vodu. Pa bez razmišljanja i sukah Kurjak i bacih se niz obalu suljajući se jer je klizava. Znam da se više ni ja neću zaustaviti do vode, a šta me u njoj čeka mogu samo da nagađam. Sećam se kako mi pred oči prolete celo putešestvije s Markom i da sam znao da ratnik iz proročanstva mora ostati živ, makar i po cenu života svi u nas. Ludost i hrabrost su dve oštrice istog reziva i tada se najmanje razmišlja. Što više misliš, to je strah jači. Zato stegnuh dršku mog reziva, rešen da ga ne ispustim, makar mi kostožder odgrizao ruku. Kad skoro proletoh pored Marka, neznatno se usporih nogama, ali bi dovoljno da iz dva jaka zamaha presečem bičeve koji ga čvrsto držaše za noge. A to sigurno zaboli i razljuti zverinu, jer ovaj izroni iz vode razjapljenih čeljusti ispusti zaglušujući urlik. Nema reči koje mogu opisati užas koji čovek osjeti dok nezadrživo klizi u čudovišne čeljusti pune zuba. Zato više od straha nego od sabranosti počeh da mu taram Kurjakom po glavi, nema ni dok sam se odupirao nogama u njenu glavu, ne bih li izbegao koban ugriz. Da sam imao običan prut, učinio bih isto. Čovjek nema vremena da razmišlja, ali Kurjak čini svoje, pa joj raskrvavih grdnu glavu, ali nju ni to ne zaplaši, nego reši da me odvuče u vodu gde će imati potpunu prednost nadam. Zato me se još 3 biča dohvati i cilnu me u vodu. Zaronih zajedno s njom, ne puštajući Kurjak, ali na moj užas ne vidim ništa. Mrkli mrak, ne znam gde je površina, gde je dno, ni gde je kostožder, samo osjećam da me drži svojim bičevima. U to opet osjetih kako mi snažno povuče ka sebi, pa leđima udarih o dno. Sad sam znao da me vuče pravo u svoje razjapljene čeljusti, a da ih ja uopšte ne vidim. Kad ih budem osjetio, bit će kasno. Odjednom, usred tog komešanja u vodi začuh neko silno pljuskanje po njenoj površini, pa se bičevi olabaviše kao da me pustiše. Ja se odmah dočekah na noge. Odgurnuh se nagore, pa pošto je voda samo do iznad pojasa, izleteh kao strela vapeći za vazduhom, ali držeći snažno Kurjak. A imam šta da vidim. Marko stoji u vodi, pa zmajato mlati zverinu po glavi i psuje na sav glas. Pusti
spas! Prokletinjo! Rabo da ti u grlu zastao! Niko te dovede ovamo! Vidim da se voda crveni svuda oko nas, a dok je Kraljević propisno mlati, ona se batrga po površini i pokušava da zauzme položaj i da ga napadne. Čuo sam o njenoj opasnoj repini, pa brže bolje krenuh prema njoj da mi bude u dometu ako ga pokuša napusti. I zabogam se, taman priđoh Marku kad iz vode, kao neko drugo čudovište izroni i visoko se podiže repina, na čijem vrhu beše oštrica kao koplja. A Kraljević obuzet mlaćenjem glavurde zveri i ne vidi šta se nadvilo nad nama. Nemah ni vremena, niti glasa da ga upozorim, već rešen da joj se opet isprečim, odgurnuh se prema njemu. U borbi se sve dešava u trenu oka, pa i dok ti govorim ovo, Jakove, čini mi se suviše sporo, jer se sve odigralo brzimice i ti, moj šegrte, ne bi stigao ni da umočiš to pero u mastilo, a već bi bio pregrizen napola. Ha! I tako, ustremi kostožder svoju repinu na Marka i probio bi ga kao čale, jer je to nadljudska snaga. Nego ja zamahnu kurjakom onoliko koliko mogao u tom trenutku, pa vrh repa odsekao, čini se na pedalj od Markove glave. Kuljnu potok krvi koji nas okupa jer stade repinom da mlata izbezumljeno unaokolo, ali ja je dočekah još dva puta, pa je ubitačno skratih te presta da se kuprca. U to je i Marko dovrši zmajatom, pa telo kostoždera u vodi tamnoj od krvi potonu na dno. Zadihani i iscrpljeni, izvuko smo se na obalu i klonu smo na kamen. Valjda ih više nema. Nema u svakoj bari samo po jedna. Lože se međusobno, pa samo najjača opstane. Tim bolje. Treba ovu da izbaviti ljude. Hvala ti, pope, što si me spasao. I ti si mene, Kraljeviću. Ni ja ne bih bolje prošao. Mislim da je red da se nas dvojica pobratimo. Šta ti misliš, pope? Ganume, obično je uzdržan. Valjda i on uvide koliko smrt obigrava oko nas i da jedan bez drugog ne možemo. Sve ovo nas je vezalo jače od svakog bratimljenja. Ali valja zapečatiti na starinski način. Kraljević se menjao. Hvala, bit će mi čast. Znaš, Mateja od rođenja nema kuma. Crkva to ne dopušta. A na dvoru se sve to poštuje. Ako zaginem, hoću da ti brineš o njemu i o mojoj Jelici. Ali nije samo to. Nego te hoću za pobratim. Pobratimit ćemo se čim se izvučemo iz ove rupe, Marko. Ustah i pružih mu ruku da se pridigne, a on mi stegnu šaku i stade na noge. Biće dobro ako pribiglavi nisu čuli ovu galamu. Vraćati se nećemo. Idemo napred, vodi Dometije. Nastavi smo sad uzbrdo po suvom, ali sa nas se cedila voda, pa je opet bilo klizavo. Ipak uspesmo da se popnemo do jedne stene na kojoj su bile isklesane stepenice koje su vodile dalje gore. Na našu sreću ne mora smo dugo da se penjemo, jer samo što nosem nismo udarili u jedna omanja drvena vrata. Sećam se da se ulazilo u jednu omanju ostavu koja vodi u hodnik gde su podrumske prostorije i tamnice. Uhvatih se za gvozdenu bravu, prvo podigoh vrata i polako i gurnuh ka unutra. Staro drvo nabreklo od vlage malo zaškripa i prašina se odroni odozgo, ali popustiše i ja ih polako otvorih. Odmah nas zapahnu suv i malo topliji vazduh. S oružjem u ruci uđe smo unutra osluškujući. Očekiva smo neke korake ili glasove. Ali sve beše tiho, kao u grobu. Ostava puna svakakvog oružja,
Mačeva, kopalja, bodeža, lukova i tobolaca punih strela, naoštrenih šipki pa i štitova i ponešto oklopa. Dovoljno za nekoliko stotina vojnika. Provuko smo se vešto između svega toga i stado smo ispred vrata koje su vodile u hodnik. Opet se uhvatih za bravu, podigoh ih da se ne vuku po podu i polako ih gurnuh prema spolja. Otvorih ih samo jedan prst, jer ugledah slabašno svetlo od nekoliko baklji sa zidova i začuh kašljanje i krkljanje ljudi. Pogledah bolje, pa videh trojicu pribiglavih kako dremaju za jednim drvenim stolom na kome stoje neke stvari, kao i drveni tanjiri i kore hleba. Osmotrih ih, pa zaključih da spavaju dubokim snom i ne mrdaju. Pokaže mi glavom Dometiju, a on shvati poruku, pa pošto polako odškrinu vrata, provuče se i uza zid krenu prema njima. Brže bolje se sklonio u jednu senku između stubova nosača i nestao. Sigurno je postao nevidljiv. Zduhači ostaju nevidljivi samo pod zaštitom senke i mraka. Tad imah priliku da gledam nešto što se retko viđa, neobičnu veštinu zduhača na delu. Kako Dometije poče polako da vadi očnjak, tako na moje oči lagano postade vidljiv, kao da ga neka senka ne skriva celog kako stoji pored stola gde spavaše trojica čuvara. Hitrim ubilačkim potezom koji jedva zapazih, preseče vrat stražaru s leva koji se zavali u stolicu, pa zatim čoveku s desna koji je spustio glavu na ruke jednako provuče rezljivo preko grkljana, pa kad obojica zakrkljaše i počeše da se batrgaju, treći se probudi, ali samo što je otvori oči, zduhač baci očnjak i ovoga probode pravo u srce. Treći nije stigao ni da pisne, samo je klonuo na stolici. Da tad trepnuh, sve bih propustio. Marko i ja hitro uđosmo, pa nam zduhač dobaci po jedan svežanj velikih ključeva da počnemo otključavati tamnice. Bez reči tako i učinismo. On se popeo uz 10 stepenica, pa neprimetno odškrinu vrata koje su vodila u hodnik, pa dalje u dvorište tvrđave. Čuvao je stražu dok smo mi oslobađali zarobe. A kako koja vrata otvorim, tako me zapahne smrad ljudskog izmeta i pišaće, a ljudi u čudu ustaju i usporeno reaguju. Brzo, narode, brzo! Bežte pre nego što naiđu krvnici. Hajde, hajde! Postoji podzemni prolaz koji vodi u planinu. Samo tiho, bez priče, ili će nas zaskočiti, pa će biti krvoprolivanja. Narod poče da se došaptava, pa kad čovek vidi izlazi svoje nedaće, svakako odnekud smogne snage da pruži korak, da beži. Tako oni nagrnuše pravo na vrata svojih tamnica, a onda na vrata od ostave i podzemnog tunela. Srećom, svi behu tihi, pa došaptavanje i sreća koji su izražavali ne zapreti da će uznemiriti krvoloke u tvrđavi. U prolazu uzmite šta vam od oružja odgovara. Možda vam zatreba. Boga mi iznenadih se kad videh da se hodnik skoro ispuni s 30 duša. U to pored mene šmugnu jedno poznato lice. Zinuh da mu viknem brzaju, ali ugrizoh se za jezik, što da ne bude galame, što da Marko ne čuje. Nije imao razumevanje za moju doduše čudnu naklonost prema tom lopovu. Ali lepo gledah momka kako se gura među ljudima prema vratima. Htedoh nešto da mu kažem, ali kad bolje razmislih, nisam ni znao šta. Ali bi mi svakako drago što je, ako već i među ovim nesrećnicima, živ i na nogama. I svakako bih srećan što smo ovamo došli i spasli ovaj silan svet od groznog mučenja i sigurne smrti u rukama divljana. Pratih Brzeja pogledom dok nije prošao kroz vrata i nestao. Tad se trgnuh kao iz sna, pa zapucah po tamnicama da vidim da nije neko ostao. Kad u jednoj ugledah nekog mlađeg čoveka vezanog lancima uza zid. Uzalud se batrgao, ne može ih iščupati iz zida. Pomislih da nije neki zduhač, jer čovek beše opasan vučinom, sem što je bio bos i golih ruku i nogu. Kosa mu beše dugačka i padala je preko lica, zaklanjajući mu zaprljane obraze i oči. Krenuh unutra, ali neka žena me uhvati za ruku.
Pusti njega, taj je Vukoljub. Tu ga se svi plaše, kažu da je ubio dvojicu dok su ga hvatali. Žena ode i ostavi me da stojim na vratima gledajući neobičnu priliku vezanu lancima za zid. Čim je on jedini bio nesposobljen, sigurno žena govoraše istinu da je opasan. Ali opet meni moja intuicija govori drugačije. Prokletinja mi šapuće na uvo da ga oslobodim, da ga ne pustim da ovde skonča. Šta god da je, ne zaslužuje ovakvu smrt. Uostalom, ako je ubio 2 pribiglava, svakako mu treba čestitati. I to ništa ne čudi kod Vukoljuda. Vrlo su retki slučajevi da Vukovi prihvate u čopor ljudsko dete. Pričalo se da je to moguće samo ako Vučica izgubi svoje leglo pa slučajno nabasa na napušteno dete koje još ide četvoronoške. Nikad ne prihvata decu koje idu uspravno, ali usvojit će neko od ojče. Takvu Vučicu prihvata i ostali čopor, pa kako je već njihov običaj, svi se staraju o porodu. Vučica doji dete kao da je njeno mladunče, pa s vremenom on izraste u Vukoljuda. U duši su Vukovi, a samo su po liku ljudi. Nepoverljivi, opasni, brzi, okretni. A neki nikad ne nauče da hodaju, nego idu četvoronoške. Naš narod ih obično tamani kad na njih naiđe. Ali ovaj izgledaše drugačije. Hodao je uspravno. Bio je obučen, mada bos. Tada mu primeti ožiljke od krasti i rana po rukama i nogama. Da me nisi ujeo, ili ćeš dobiti ovim po glavi. Pokazah mu balčak kurjaka, a on razrogači oči pa ne odvaja pogled od njega. Na sreću nađoh pravi ključ, pa otvorih katanac koji pade na pod. Lanci mu samo skliznuše sa ruku. Vukoljud stajaše ukipljen i ne trepće. Ajde, ne stoj tu, nego beži. Beži! Dotad se većina sveta već provukla kroz malena vrata koja vodiše u podzemni hodnik, ali Vukoljud otrča do stola oko kojeg su sedeli mrtvi pribiglavi. Već pomisli da će da ih nakaradi ili nešto slično, ali on zavuče ruku jednome u torbicu koju je nosio preko leđa, pa nešto izvuče i sav radostan poskoči, pa potrča prema ostavi. Prođe kraj mene, ali učini mi se da u rukama između prstiju drži po jednu dugu kandžu. Pomislih da mi se možda učinilo. Kad i posljednji seljanin prođe kroz ostavu, nas trojica brže bolje krenu smo za njima i zatvori smo za sobom drvena vrata koja vodiše u podzemni hodnik. A dole pri obali ljudi se skoro polomiše klizajući se i padajući u vodu. Boga mi, neki se vajkaše na ruke ili noge, ali svi grabiše kroz vodu niz tunel. Strah ti daje snagu kad misliš da si skroz ostao bez nje. Neki se uplašiše kad nagaziše kostoždera u vodi, ali na naše ubeđivanje uspeše da se smire. No ostaje im neizvesnost da se u vodi možda krije još neka neman. Možda je tako i bolje, jer su se kretali brže nego što bi inače. Očito još nije bilo svanulo, jer ništa ne zatalabuka u tvrđavi, a divljani se ne dižu dok ne svane, jer slabo vide po mraku. Sigurno su ostali to koristili i ohrabreni prisustvom Grdosija nisu mnogo držali do stražarenja. Na našu sreću, okonča se i ovaj dan, utorak, koji se u našem narodu ne vrednuje mnogo, nego se naziva umrlim danom, pa ne valja nikakve poslove utorkom započinjati. Eto, mi ih započesmo i umalo zaginu smo dovršavajući ih. Uvek se setim Ovidijevih reči. Bog voli hrabre. Možda i lude. Sreda, 9. septembar leta gospodnjeg 6897. Beše podne kad smo Marko, Dometije i ja poslednji izašli iz laguma kod Korkana. Ispred nas je čekala Vila Ravijojla, pomagala povređene i hrabrila uplašene. Ljudi su i dalje bili zastrašeni jer su znali da su pribiglavi i ostali krenuli u poteru za njima. A mi smo bili sigurni da će većinu opet uhvatiti. Bar će se neko spasti. Nemojmo gubiti vreme, ljudi! Ne smete se kretati zajedno i u istom pravcu. Ponovo će vas pohvatati. Podelite se. Krećite se brzo i tiho.
Noću ne mrdajte, ne palite vatru. Tražim pogledom Brzeja, ali ga ne vidim među ljudima. Verovatno je već nastavio dalje sam. Ali zato videh Vukoljuda kako izdvojen čuči sa strane i posmatra me. Hajde, hajde idemo svi odavde. Raziđimo se. Neka vam je svima sa srećom. Zatim priđo smo Vili Ravio ili Dometiju da se pozdravimo sa njima. Mi idemo na sever ka Prerastu, a odatle u Bezdan. Uz malo sreće izaći ćemo na drugu stranu, kod Belog izvora. Čim budemo mogli, poslaću glas preko Žeravice. Neka vam je sa srećom. Sve misli su uz vas. Mi iz Duhači nastavljamo započeto i verovatno ćemo se opet negde sresti. Čuvat ćemo ulaz u klanac do večeras. Niko vam neće doći s leđa. U strahu od potere koja je sigurno bila blizu, ubrzo se svi raziđosmo, a mi krenu smo klisurom na sever, niz reku Jagnilo. Znao sam da bismo već sutra predveče mogli stići do Crvenog krša gde se nalazio još jedan ulaz u lagume, za slučaj da moramo da se sklonimo od potere. Tuda je tekla crna reka i dalje na sever, a duž nje je krivudala jedna malo poznata staza. Odatle je bilo 2 dana tavrljanja do Prerasta. Tek kad smo izašli iz klanca Korkan, primeti smo da nas Vukoljud prati. Doduše nije se ni krio, ali ni mi se nismo osvrtali jer smo još bili bezbedni. Zduhači su bili u klancu. Na mestu gde se jedan bezimeni žuburav uliva u Jagnilo, zastasmo i sačekasmo da vidimo šta će naš pratilac da učini. Ali i on je stao, čučnuo, pa nas sa sigurne razdaljine posmatra. Nije prijatno kad znaš da te neko prati, a da mu ne znaš namere, pa mu Marko mahnu rukom da dođe do nas. Nije morao 2 put to da učini, jer ovaj poskoči i potrča brzo kao zec. Da bosonog čovek tako vešto i hitro trči po kamenju nešto je što bar ja nikad dotad ne videh. Ali Marko zanemi kako se očas stvori pred nama, pa opet čučnu i nimalo zadihan reče. Mi, Čopor. Kakav čopor, crni čoveče. Bolje se kloni nas ako bi još malo da poživiš. Mi, Čopor. Kaza pa iz pojasa potegnu 2 kandže. Po jednu je držao u svakoj ruci između kažiprsta i srednjeg prsta dužine 1 pedalj, pa zamahnu njima da nam pokaže da ume da se bori. A mene zaintrigiraše jer još ne videh kandže takve veličine, pa ispružih ruku i pokazah da mi jednu da. Ovaj to bez reči učini, pa je stadoh razgledati sa svih strana. Ne beše mi poznato od koje zveri potiču, jer za takvu kandžu moraše biti veća od medveda. Medveđe kandže behu tanje i pomalo četvrtaste, a ova najviše sličiše na vučiju, mada od neke nepoznate, velike sorte. Ali primetih da ju je on ili neko drugi vrlo vešto naoštrio, pa i ne čudi što je njima verovatno ubio 2 svoja napadača. Vratih mu je. Kako te zovu? Tvoje ime? Vučen. Reče on, pa klima glavom i osmehnu se i pokaza 2 reda neobično belih zuba koji avetinski sijaše naspram njegovog prljavog lica i duge kose. A Marko mu se zagleda uz grožljive ožiljke od krasti i rana po rukama i nogama. Od čega su ti te rane na rukama? To je od vukojedine. Kad trudna žena jede mesa s ovce ili od koze koju je vuk jeo, onda po telu deteta kada se rodi izađu nekakve rane koje tako nazivaju. Verovatno mu majka beše neka sirotinja kad beše primorana na tako nešto, pa je posle od straha da joj dete ne sliči na vuka, njega ostavila negde u šumi. Nije znala da i tome ima lek. Lek za vukojedinu. Ja sam čuo za to, ali ne znam za lek. Izmeče. Jagnje koje se izvadi iz ovce koju vuk zakolje, žene čuvaju kao lek. Mogla ga je potražiti kod neke vračare. One to uglavnom čuvaju. To leči vukojedinu. Tako kažu. Majka ga je ostavila kao odojče, a Vučica prisvojila kao svoga.
i nije ga rastrga. To se retko dešava, ali u narodu ima dece koja tako skončaju među vukovima. Ljudi ih se posle plaše i često ih love i ubijaju. Ipak znaš da govoriš. Neko te je naučio, a? I vjerovatno ti je dao ime Vučen. Vučen se osmehnu, klima glavom. Razumeo je. Ali na jednom uspravi se, pa stade njuškati vazduh, dok sa juga ne uhvati neki miris. Uozbilji se, pa nam pokaza prstima krug nasred čela. Divljani. Bez reči krenu smo dalje, pa zagazi smo u plitko jagnilo da koliko toliko zametnemo trag. Vetar je srećom duvao sa juga, pa je odnosio naš miris, ali s nelagodnošću se okreta smo za sobom u strahu da u daljini ne ugledamo jednooke grdosije. Mi? Čopor. Svi imamo ponešto od vučine, pa smo zato čopor. Ja Kurjaka, a ti Marko Kalapak. Ma kakav čopor, bolje bi mu bilo da beži dok još može. On bar može brzo da se kreće. Ako mi moramo da se vučemo. A Vukoljud kao da shvati šta Kraljević reče, pa osmotri mene kako vodi magare, pa me potapša po ruci, poskoči i potrča putem kojim smo došli. Zašto bi se sad vraćao? Ovaj ko da je pao s kruške. Još neko vreme hoda smo po hladnoj vodi, pa gde je jagnilo zaokrete na istok, mi tu nastavi smo pravo na sever, opet koritom nekog bezimenog žuborava. Kad zađo smo među brda, korito se ispuni većim kamenjem, a voda podivlja, pa mora smo da skrenemo sa njega. Drža smo se i dalje obale dok ne zaobiđo smo neko brdo i dođo smo mu do izvora. Iako stigo smo tamo u sumrak, noć u gustoj šumi ranije dolazi, pa se ne usudi smo da nastavimo. Kad bolje osmotrih mesto, učini mi se kao dobro zakonačište, jer je izvor izbijao u jednoj jaruzi, zaklonjen s 3 strane strminom i naravno gustom šumom. A kako divljani ne tumaraju po mraku, a ni ljudi, bili smo mirni da nas jednoki i njihovi pomagači neće dirati po noći. Tek što smo založili vatru, kad se niotkud pojavi Vukoljud, onako razbarušene kose, ali nasmejan. Čučnu on kraj nas, pa reče: Mi? Čopor. Šta si ti opet došao? Vučen pokaza rukom oko na čelu, pa kako idu u drugom pravcu. Ti si odvukao divljane nekog. Njemu je to nešto veselo. Slušaj, prijatelju. Hvala ti što nam pomažeš, ali bolje da se vratiš svojoj kući. Mi? Čopor. Mani se čorava posla. Mi idemo u bezdan, čoveče. Ne možeš sa nama. Ako ti dotle nešto drugo ne dođe glave. Bez dno. Bez dno. Ne, ne valja to. Bez dno. Ti znaš gde je bezdno. Bio si tamo. Ulazi. Ne, ne ulazi. I ti. Ne, grozotija. I mi to znamo. Ali niko nas ne pita ili hoćemo. Učuta smo se, pa svako prebjera po svojim mislima. Pred nama beše još jedna naizgled neotklonjiva prepreka. Ako smo ih dosad sve prešli, očekivah da će nam se ukazati način i za ovu, možda ne posljednju, ali sigurno najvažniju. Činiše se da se sve i svako sjatio u omulje. Kad se naskroz mračilo, Vukoljud bez reči ustade i šmugnu u šumu. Kretao se tako tiho da ga nismo čuli čim je nestao u mraku. Kud li ode, Što dalje, to bolje. a zašto mogu bi nam pomoći? Odlično se snalazi u šumi. On je kao vuk. Čuje i osjeća daleko bolje od nas. Ne znam. I on će na kraju zaginuti zbog nas. Bolje mu je da ode. A zato bi ti da se nas dvojica pobratimo. Po nevolji kao što se radi. Da nas to zaštiti od smrti. Posle svega što dožive smo, bratimljenjem ćemo jačati. Čudno mi je što to čujem od njega, pravovernika.
Nije on onaj isti sa početka putovanja. Oči su mu se svačega nagledale, duša navikla na mrak, pa vidi stvari za koje dotad nije ni znao da postoje. Ranije bi to sve odbacivao, pa ni za svog sina kuma nema. Sad ga je uhvatio strah, pa vidi da naši preci ne behu ludi što generacijama poštovaše stare običaje, jer u tom ponavljanju osjećaše sigurnost za sebe i svoju porodicu. A šta je običaj nego vrsta čarolije? Svaka čarolija se ponavlja uvek na isti način, kao što se svaki običaj na isti način izvodi na određenom mestu ili u određeno vreme. A u stalnom ponavljanju krije se samopouzdanje ljudi. Bratimljenjem si jednim korakom bliži tituli Kosingasa. Prihvataš ono što je iz stare vere korisno i ne odbacuješ ga. Potrebno je vremena da se čovjek navikne. Upravo tako. Kao kad sa svetla uđeš u mrak ili kad iz mraka izađeš na svetlo. Mi Kosingasi, kao što vidiš, stalno prelazimo iz jednog u drugo. Iz laguma na površinu, s površine u lagum. Ko nije bio dole, taj ne zna šta mu pod nogama. Niti može verovati u to. Ja jesam kralj. Nije dugo izgovorio te reči. Znam da bi u svom prilepu to često naglašavao, ali otkad je bio sa mnom... Bog te ubio, Gavrilo. Jesam li ja još uvek kralj? Šta ti misliš, Marko? Ako sam to još uvek, nešto mi govori da to neću biti kad se sve ovo završi. Nisam razmišljao o tome do sad. Nije li tako? Misliš li da možeš biti ratnik iz proročanstva i Kosingas, a istovremeno kralj u prilepu? Kako se sve ovo desilo? Nevidljiva ruka sudbine me povede i izvede na put za đavolju varoš, gde se sretog s tobom i Lazarom. Znaš, bio sam ubeđen da ću se odatle vratiti na dvor. Ali nešto se desilo kod one vračave. Odrekoh se svog prestola, svoga nasleđa koje mi otac ostavio. Tvoj otac te je čuvao za nešto drugo, ne samo da budeš kralj. Sećaš li se kad sam ti onih prvih dana rekao da si ti samo kralj, a ja Kosingas? Svaki kralj će ti se pokloniti. Svaki bauk će strepiti od tebe. Svaki demon će te poštovati kao protivnika, svako božanstvo će hteti da te pridobije. Svako dete će u tebe gledati kao u Boga. Nema povratka. Ne. Živećeš mojim životom, dok ne nađeš naslednika. Tvoj život mi nije baš nikakva uteha. Bićeš Kosingas. Živi dostojno tome, ili ćeš skončati kao pseto. Istorija pamti kraljeve, njihova dela i reči. Samo narod pamti Kosingase. To nije razlog da mi ne popijemo popet. Tako je. Nego šta si hteo da kažeš sa ja jesam kralj? Da. Bolje rečeno, bio sam kralj. Pa ne znam kako se vratim. Kraljevi to ne rade. Pokazat ću ti kako se to u nas radi. To će nas učiniti još jačim prema neprijatelju, a oni će to osjetiti. Bratimljenje nije samo prost običaj, to je magijska radnja po kojoj su dva čoveka spremna da dele istu sudbinu. Ovde imamo sve šta nam treba. Izvadih kanapče i nož iz bisaga, pa sedoh pored Marka. Vezak svoju levu ruku za njegovu, pa zasekoh svoj i njegov kažiprst. Ja liznuh njegovu krv, a on moju, pa još vezanih ruku, ali iznad žuborava sipahu svežače na prste da je odnese u vodu i niz vodu, a onda nagnusmo tikvicu. Pij, pobrati me. U našem narodu se pobratimstvo kao i kumstvo najviše cenilo zbog njegove božanske prirode uz božanske svedoke. Zato sramoteli beskrajne ako se pobratim ili kum obruka. Radovaše me to što je sam Marko predložio pobratimstvo, osjetivši da je pravi trenutak za tako nešto.
jer pravi kosingas mora naučiti da prati znake pored puta i da donosi valjane odluke. Ovim smo samo još više učvrstili našu rešenost da istrajemo do kraja, a to neće ostati neprimećeno. Kao ni raspoloženje koje nam se najednom poboljša, pa kao da smo blagosloveni nevidljivom rukom, prihvati smo se jela i pića i veselog razgovora. Uvek se sa setom setim te noći Jakove, jer prilike behu krajnje neobične. Tu noć, kao da nismo bili opkoljeni mrakačama i njihovim ljudskim slugama, pa je u toj teškoj tami samo naša vatrica gorela kao sveća na kraju tunela. Nas dvojica sede smo oko nje u veseloj priči, uljuljkani toplinom i zaštićeni krugom njene svetlosti. I kako bi zaboravio tu noć kad ja, koji sam dođoh na svet i bez roda rođenog, tada dobih brata. Slušali ste 18. epizodu. Mi Čopor. Kosingas Aleksandra Tešića, Bezdanj. Uloge su tumačili Radoje Čupić, Ljubiša Milišić, Dejan Šarković, Nataša Milišić, Milovan Filipović, Stefan Juanin. Dizajn zvuka Aleksandar Marković. Ton majstor Milorad Ićitović. Reditelj Manuel Srbin. Kompozitor Nikola Jeremić. Organizator Suzana Simić. Urednik dramskog programa Slobodan Govorčić.